Dobar dan, dragi moji, i dobrodošli u moj 10. jubilarni video. Danas ću vam pokazati kako ja, kuvam boraniju u mom ekspres loncu. Nemojte mi zamjeriti što ako nešto ne ispadne kako treba, jer moj, kao što sam rekla, kamerman ima dosta obaveza i ona ne može da me snima. Zato sam ja odlučila da se snimam sama, a vi pišite u komentarima da li ima neke zamjerke. Znači, kako sam osoba sa potpunim oštećenjem vida, ipak ću pokušati sama da se snimim i da vam pokažem kako ja to kuvam u mom ekspres loncu. Evo ga moj famozni lonac. Ja ću sada njega da uključim u struju i da vam pokazujem kako ja to radim. Onima koji nemaju takav lonac preporučujem da kupe. Sada smo uzeli jednu glavicu luka koja je malo, boga mi, potvrda. Ali tako je današnje povrće. Znači mi sada, kao što sam rekla, pripremamo luk. Možda se baš najbolje i ne vidi jer sam ja stavila kesu da ne bi naravno prljala svoju radnu površinu. Znači morate biti svjesni da sam ja osoba sa potpunim oštećenjem vida i da dosta toga se pomažem svojim, naravno, čistim rukama. I šta sad želim da vam kažem? Vidjet ćete kako kuvam u ekspres loncu Delimano, naravno. A sad ću vam reći šta mi se u stvari jedanput desilo. Dok ovo radim, mogu da vam pričam. Iskreno da vam kažem, nisam uzela ni dasku, ni bilo šta, zato što malo više žurim. Još malo će i kamerman da stigne, bit će gladan. Ovo mora da se baci i zato moram malo brže da radim danas. Znači, ja sam prije ovog Delimano lonca imala jedan drugi lonac, čiju marku neću pominjati, ne želim, ali kad sam ja kupila taj prvi lonac, ja sam u njemu kuvala možda jedno, pa 2-3 puta. I jedan dan sam bila stavila, nikad neću zaboraviti, neko meso koje sam željela da spremim. Sva sreća što u kući niko nije bio i što se, eto kažem, ništa ružno nije desilo. Ja sam stavila meso i naravno zapamtila sve detalje koji postoje za upotrebu tog lonca. Sve sam odlično stavila, nisam ni previše vode jer mi je objašnjeno koliko nađem, što se ovaj luk nešto, koliko stavim znači vode, toliko ću i naći. Međutim, ja sam to sve tako uradila da bi ja slučajno izašla iz kuhinje ne znajući šta me čeka, nego prosto slučajno sam izašla iz kuhinje i meni je taj lonac eksplodirao. Izbio je gore aspirator, oštetio je naravno sav moj zid, nagrdio je sve što je mogao nagrditi, tako da sam morala krečiti. Ljudi iz te firme su pozvani i došli su i vidjeli gdje je aspirator stajao jer sam bila okrečila, da bi me nazvali i rekli da to nije moglo toliko štete da napravi. Čak su mi rekli da je fabrička greška tog lonca, kao da i njima može da se potkrade. Međutim, ja ne znam, sad ja se pitam i ne kažem da sam ja sve i svja, ali pitam se nekad da li je do mene stvarno to što se takva stvar desila. Mislila sam da nikad više u kuću takav lonac neću imati.
I tako da oni meni, znači, vratili su samo pare, nikakvu drugu štetu nisu priznali, osim što su rekli da i njima može da se potkrade greška. E sad, u ovom Delimano loncu skuvala sam sigurno oko 90 puta, nisam brojala, ali otprilike. Ništa se nije desilo, znači sve radi kako treba. E sad, nadam se da vidite ove dugmiće i moje prste. Pošto vi gledate na ekranu tajmer, dugmad i ostalo, ja to ne mogu, nego moram da pamtim na koliko mi šta ide. Evo, ovo je start, znači to je meni. I sad ja treba da odredim, ja se izvinjavam zato što mi je okrenuto naopako. Ništa ovo ne valja sad. Ništa, samo ugaci, moraš da stisneš, pa kad ovdje ne ispitaš šta se radi. Znači sa ovim loncem Delimano ja sam jako zadovoljna. Nadam se da vidite moju ruku kako šeta po ovim dugmićima. Znači ja moram sve da zapamtim, ne mogu da gledam u ekran kao vi. Stiskam sada meni dugme da bih mogla da dinstam današnji svoj ručak. Meni. I sad brojimo. I stavili smo na povrće. Na dinstanje, pardon. Sad će lonac da da znak da je krenuo, evo ga, kreće i ja ću sada pustiti da se malo masnoća zagrije kao i u običnoj šerpi i nastavit ću proces. Dakle, u ovoj firmi u kojoj mi je pukao lonac nisu vjerovali da je napravljena tolika šteta i naravno vratili su mi samo pare. Ja sam mislila da nikad više neću kupiti takav lonac i evo opet sam to isto uradila po nagovoru mojih prijatelja. Naravno, od srca su mi rekli da sam ja borac, da je nemoguće da nemam takav lonac danas na današnjem vremenu, da prosto treba da imam i tako to, da ako se desilo jednom da možda neće više. I kažem, kuvala sam sigurno, nisam brojala, ali oko 90-ak puta, znači nije mi se ništa desilo. I eto tako, znači sad ćete da vidite kako ja spremam današnji ručak u ekspres loncu. Tako, dragi moji, ako vam se ovaj video svidi, lajkujte, pretplatite se, ništa vas ne košta. E sad, da bi vi mogli da vidite tipke i dugmiće lonca Delimano naravno, ja sam okrenula dugmiće naopako da mi nije s ruke, ali ipak i u tome sam uspjela. Ja sam isjekla luk, što grmi, ja sam isjekla luk i sada ću ga staviti u ovaj moj lonac. Tako vam je to. Tako vam je to. E sad, pošto moja varjača nije čista, u mašini je, ja moram da uzmem ovu neku špatulu sa kojom palačinke pravim, pa ću tako morati to da promiješam, ovaj naš luk, iako mi je neobično bez moje varjače, jer varjača mi je nekako, sam na nju navikla, s njom mijesim hljeb, sve živo radim, tako da eto, nekako mi moja varjačica fali, ali je isprljana, pa sam uzela ovu drvenu špatulu, jer nikako metalnom kašikom, za one koji ne znaju, nemojte miješati ručak u ekspres loncu, zato što može da izazove, ne daj Bože, sve i svašta, struja je to. Mislim, treba voditi računa, je li tako? Došlo je do tehničkog problema, jer nam je bilo nestalo struje, pošto je danas malo, nije malo nego dobro grmi i
nije nam lijep dan uopšte. Znači, mi sad dinstamo luk i ja ću sad dodati sitno sjeckano bijelo meso. Samo da ga nađem, evo mi ga. U frižideru mora da stoji da ne bi bilo, ne daj Bože, nekih problema. Evo, znači stavlja se bijelo meso. Ja moram ovako, znači ne znam kako vi radite. Ruke su mi sigurno čiste i moja hrana je sigurno ukusna. Ko želi da se uvjeri, neka dođe da proba. Svi se mi pomalo pomažemo rukama, i oni koji vide i oni koji ne vide. Može samo ovaj svijet danas da izmišlja kako oni to ne rade tako, kako nije ispravno. Svi se mi na neki način pomažemo rukama. Samo da ja ovu vanglu prevrnem u moju mašinu. I naravno da operem ruke, ne mogu stalno kameru da šetam, da bi vi u mene gledali. Ljudi, nevjerovatno je koliko me danas struja zeza, ko za baksuza, a ljudi moji, sad znači dinstamo meso i donosimo boraniju, opranu, naravno svježu boraniju, sipamo u lonac da nam se i ona malo prodinsta. Znači, toliko je danas struja katastrofalna, Bože me oprosti, valjda što grmi. Ovdje nam može biti i za 2 dana. Neka sutra da ne kuvam, muka me uvati od kuvanja i od spremanja. Šta mogu ja da vam kažem, osim da nekad više ne znam ni šta bi kuvala, nit ništa. Nadam se da sad vidite kako se lijepo dinsta boranija. Sad ću ja oguliti još jednu šargarepu i da stavim. Tako, dragi moji, naša boranija se dinsta. Inače, u ovom loncu kad dinstate, dinsta se pola sata. Ja ispoštujem dinstanje da bi mi se povrće bolje kasnije skuvalo. Pokazat ću i taj dio, znači ne miješajte metalnom kašikom, prvo što možete da ogrebete lonac, a drugo što, ne daj Bože, od struje, sve je moguće. Ne znam da li čujete moju ptičicu, to je Ljubica koja cvrkuće pomalo i tako dalje. Znači ovdje sam sad oprala i isitnila, oljuštila jednu šargarepu, nego žurim zato što nam nestaje struja, pa da ne bi bilo problema. Znači stavila sam i isitnila sam jednu šargarepu. Imam ja i sjecko električni i sjecko ručni, ali meni se čini kad se nožićem nešto isitni i kad se kuva hrana kao nekad, to je po meni prava hrana. Ovo sad novo što se izmišlja, piletina s medom, ne znam šta sa džemom, ovo s ovim, ono s onim, po meni je najljepša hrana kako je kuvala moja baka i moja majka, koja me je dosta toga naučila. Biće recept u opisu, mada vjerovatno svi znate kako se boranija sprema, ali eto ja sam htjela da pokažem u ekspres loncu. Ovdje sam stavila bibera, stavila sam vegete, sad ću donijeti i malo soli, pošto ja tako kuvam. Sad ćemo da stavimo jednu kašičicu soli, samo da ja nađem u moju malu kašiku. Za kuvanje obično koristim krupnu so, to mi je ostalo od moje pokojne majke koja me učila i trudila se da
ne budem gladna kroz život i da ne budem željna kuvane hrane. Tako da, eto, sve to ima svoje. Znači, možete na kraju dinstanja dodati i bijeli luk, čiji miris stvarno ostaje i ukus kad se ovo povrće skuva, ali pošto ja sam, iskreno da vam kažem, kod mene nema namještaljke. Ja sam rekla sve što je, to je. Imala sam negdje glavicu bijelog luka i ja sam je izgubila, vjerovali ili ne, ili me dekoncentriše ovaj nestanak struje, ne zato što ne vidim, nego zato što mi gasi lonac non stop. Tako da eto, kod mene se svašta dešava. Ljudi moji, gledajte i uživajte, nadam se da ćete uživati u mom kuvanju, pošto se mnogi čude kako i šta. Slobodno u komentarima postavite pitanja, ja ću na svako odgovoriti, apsolutno na svako, i ne ljutim se, šta god da napišete i šta god da pitate, ja ću se potruditi da to vama odgovorim. Znači, vidjeli ste, kašičica krupne soli i sad idemo da uzmemo alevu papriku. Može da se stavi, ne znam da li sam rekla, i peršun, ali moj kamerman nije baš oduševljen ni šargarepom, ni tako to, ali polako se navikavamo da ručkamo sve. Sad ću da stavim malo aleve paprike. Znači, na kraju ko ima i ko voli, dodajte malo bijelog luka, ja bi ga dodala, ali bogom mi ne znam gdje bi. Evo, sve sam pretražila, naći ću ga posle, vjerovatno ručak kad se završi. Evo, stavljamo i jednu kašičicu aleve slatke paprike. Pošto mi volimo biber, onda zato mi to tako i radimo. Znači, ovo je ekstra, ljudi, lonac. Pokazat ću vam posle kako ću ga zatvoriti. I onda ću da se odmaknem, bogom i neću vam snimati, zato što ja, kako mi je pukao onaj prvi lonac, kad kuvam u ovome, kad stavim poklopac pod pritiskom, iz kuhinje svi izađemo napolje. Tako da i to znate. I znači, vodite računa da ne miješate metalnom kašikom, da ne ogrebete ovako zlatan i dobar lonac. Vidjet ćete kasnije kad prebacim na kuvanje povrća, naša boranija će da bude gotova za nekih otprilike 7 minuta. Podesit ću na povrće i onda ću se skloniti da, ne daj Bože otkud znam, kažem vam sigurno 90 puta sam u ovome kuvala i sarmu i nekoliko puta paprike. Kuvala sam i sarmu i nekoliko puta paprike i bezbroj puta pasulj i grašak i evo boranije i paprikaš i gulaš. Nije se desilo ništa, ali mi u svakom slučaju napustimo kuhinju prije nego što lonac krene da kuva. Ja pritisnem, možemo da budemo i žedni, da crkajemo od gladi. U kuhinju ne ulazi niko, nego sreća ovo povrće brzo se skuva, pa onda je to to. Sad, dragi naši, povrće je i meso, u stvari boranija je prodinstana zajedno sa mesom. I sad mi nemojte zamjeriti, ja moram da okrenem lonac kako bih dodala vodu i stavila poklopac. Ja ću ga pokušati opet vratiti kako je bio, da bih vam pokazala kako sam stavila poklopac, ventil i kako sam uključila da se povrće kuva. Samo jedna napomena. Sjetila sam se, pošto moram da naspijem sad vode. Znači, ako volite žiđe ili ti ređe, kako neko kaže, stavite malo više vode. Ako volite gusto kao mi, stavite malo manje vode, zato što koliko vode naspete, toliko ćete da nađete. Sad ja idem da sipam ovu jednu mjericu vode. Ta mjerica mi je došla uz ovaj lonac. Pa ću da promiješam, da vidim. Da li će mi trebati
još vode. Evo, to je ta čašica, da li vi nju možete da vidite, ne znam. Uglavnom, eto, rekla sam, snimam bez onog mog kamermana koji će još malo brzo doći, a struja zezala, ručka niđe. Promiješat ćemo. Pošto je ovo svježa boranija, dodat ćemo još malčice vode na dnu čašice ili ti mjerice, kako ko voli. Nećemo mnogo. Tako. Dare, donesi mi poklopac. Sad ću ja ovo da promiješam. Iako mi baš nije prijatno što grmi mnogo, ja ručak skuvati moram, pa ako eksplodira da smo zdravo, ja ću se jednako se sklanjam, tako da, samo moment. Sad ću ja da stavim poklopac, pa ću lonac da okrenem prema, u stvari displej ću da okrenem prema kameri. Znači, kad stavite lonac, nekad on malo teže i uklopi. Sad ćeš sjeći da... Šta je ovo? Znači, Darko, ovdje gdje sam stala, tu ćeš sjeći. Stavljamo sad poklopac i poklopac mora dobro da zabravi. Evo, slušajte. To je to. Znači, poklopac smo zabravili, ventil smo zatvorili i sad ću ja potruditi se da okrenem lonac kako je bio, da biste vi mogli da vidite kako se to radi. Izmuči me danas struja, stvarno žestoko, ali šta da radim, sve je to u sklopu života i u sklopu kuvanja. Nadam se da je lonac bio ovako. Sad ću ja da ga uključim u struju. Uključit ću da vidite kako to pod pritiskom izgleda. Ja ću se skloniti, pa kad bude kuvano, onda se vidimo. I još jednu stvar da vam kažem, dok nisam uključila lonac. Znači, ako vam se ne žuri, ne otvarajte ventil, jer okolo se sve isprlja, sve se nagrdi i poklopac i sve. Ako vam se ne žuri, pustite jedno pola sata, sve zavisi koliko je u loncu čega. Ako je malo puniji lonac, onda malo duže treba da upadne, vidjet ćete ovaj pipak koji je na loncu, da upadne unutra. Kad upadne unutra, onda slobodno smijete otvoriti lonac, a prije toga, opet ponavljam, ako vam se žuri, ispustite paru na ventil, ali mnogo prlja. Znači krećemo. Stisnuli smo meni i za povrće stiskamo 2 puta. Sad, dragi moji drugari, ja ću da se sklonim da ne bude bam. Ako bude, znaćete. I evo, lonac je dao znak da je krenuo. Tako slično oko 10-ak puta i zapišti kad je završio postupak. Ja se sad odmičem, ljudi moji, da ne bi bilo, ovo je samo zagrijavanje lonca, ništa opasno. Naša boranija je gotova i sad pogledajte, želim da objasnim. Znači, ovdje ima, što je vruć, ovaj jedan kao ventilić pored ovog, znači velikog ventila. On kad upadne, vi za svaki slučaj pomjerite i ovaj veliki ventil da ne bi slučajno para vas opekla. Znači, kad je ventil upao, mi ćemo da otvorimo i lagano, pošto je vruće, vidite kako je vruće,
lagano, čuvaj kamerman, lagano skinite poklopac Njam, njam, njam. i onda možete naravno sipati i čekati da se ohladi kako već. E sad, na ovom poklopcu ovaj ventil može da se skine s vremena na vrijeme. Ako ne ispuštate paru ne tako često, može da se skine, da se da se očisti i ispod njega također vidjet ćete. Pošto ja nemam vremena, kamerman je gladan. I unutra ovaj ventil koji znači upada, vidite ovo, i to može da se izvadi, da se ispod njega očisti. Ne preporučujem da ispuštate paru, neka sama. Mama, stani, kamera se ugasila. Samo ti snima, nije se mogla ugasiti. Screen saver, snimanja. Znači, to sam rekla. Primakni kamerman, pokaži našu današnju boraniju. Ako vam se sviđa današnji moj video, pretplatite se, zapratite, lajkujte, stisnite zvonce za obaveštenje i vidimo se u nekom narednom videu. Ako skupimo 100 znači pretplatnika, radit ćemo live. Ćao!